Ja za sebe nisam smatrao da sam ja nešto pretjerano veliki talent. Mislio sam da, talentovan sam, znam da igram ovako i onako. U mojoj generaciji bilo mnogo boljih i talentovanijih igrača. Opet se vraćamo, neću biti zamenjen, iako pogrešim. Naravno, ako napravi to 3 puta, mislim, ja bi sam sebe zamenio. Kevin Durant, znamo svi da je svojevremeno rekao onaj tvoj pas u Riju, da je najbolje dodavanje koje do tada vidio. Reci mi, molim te, znači ti si već ranije razmišljao da odeš u NBA. Otkud to? Imaš dobru ekipu, imaš dobre igrače, da je sad na nama da napravimo hemiju, da se uklopimo, otvorimo Euroligu na pravi način, da ga otvorimo dobro. Mislim da su prva 3, 4, 5 kola strašno bitno. Veliki pozdrav, evo nas epizoda broj 2 XNO's Chat podcast. Pričali smo o tome kako ćemo se isključivo baviti košarkom, to nam je namjera. Većina naših gostiju će biti treneri, ali kao što znate kako kažu, playmaker je produžena ruka trenera na terenu, a ko bolje da priča o toj poziciji od vjerovatno najboljeg evropskog playmakera zadnjih 15 godina. Čovjek koji se vrlo rijetko pojavljuje, nama je ukazao čast, Miloš Teodosić. Dobar dan. Dobar dan. Rekao sam, playmaker je produžena ruka trenera, tako kažu. Isto tako kažu, playmaker se rađa. Ne postaje se playmaker. Je li to tačno? Pa ima istina. Rađaš se ti negde kao neki lider po karakteru sad. Ali opet godinama i treniranja, iskustva, saradnje sa različitim trenerima, ti se usavršavaš i postaješ još bolji lider. Nekako tvoja uloga sama po sebi playmakera je takva da ti moraš da brineš o celoj ekipi, moraš da brineš o saigračima, da su zadovoljni, da imaju dovoljno lopti, da nekako to je tvoj deo posla i prosto živiš sa tim i godinama još više usavršavaš i brineš o svojim saigračima. Da li pravi playmaker može da igra sa svim vrstama igrača? Bez obzira oni bili šuteri, skakači, neko ko sporije trči, neko ko brže trči. Jel ti sve jedno? Mislim, ako pričamo o tom nekom rangu organizatora igre. Nije mi sve jedno, u smislu, lakše mi je da igram sa nekim ko je bolji, ali opet moraš da se navikavaš i adaptiraš na situaciju u kojoj si. Ako imaš centra koji je brži, a ne znam, bolje rola ili ne znam, prosto mislim da je stvar u adaptaciji koga imaš pored sebe. Da li imaš dobrog šutera pa ili nemaš, tako da sve je stvar adaptacije. Za tebe su uvijek govorili da si nevjerovatno talentovan. I sad, naravno, svi smo mi imali priliku u to da se uvjerimo. Je li ima neki trenutak u tvojoj, recimo, mladoj karijeri gdje si ti shvatio ja ću da budem igrač i to je to? Pa iskreno ne. I iskreno ja za sebe nisam smatrao da sam ja nešto pretjerano veliki talent. Mislio sam da, talentovan sam, znam da igram ovako i onako. U mojoj generaciji bilo mnogo boljih i talentovanijih igrača do nekog uzrasta i nekog perioda od mene, ali nije bilo taj neki kao trenutak da sam sad ću ja da igram, nego prosto tako je Železnik imao taj sistem u tom trenutku gde si morao da prođeš određen neki kao period da provedeš tamo, da igraš prvo za mladu ekipu, pa da ideš u Čačak, pa da se vratiš u Železnik i prosto... Nije bilo preskakanja, jel? Ne, vrlo mali broj igrača je tu nešto preskočilo, ali to je bio neki razvojni put svakog igrača koji je bio u Železniku. I ja sam prosto pratio taj put i eto, desilo se da sa 20 godina odem iz Srbije i krenem tu jednostavnu karijeru. I sad dešava se taj Olimpijakos, jel? Mi smo u to vrijeme prenosili Grčku ligu, ali nekako je utakmica koja je tebe izbacila ili, ajde da kažem, lancirala u orbitu je bila ona na Evropskom prvenstvu protiv Slovenije, ono polufinala. I čini mi se da se možda i dosta promijenilo od toga onda u tvojoj karijeri da su i ovi iz Olimpijakosa, ispravimo ako griješim, u jednom trenutku je bila priča da će da te posude negdje, pa je onda to sve palo u vodu, jel? Pa, znaš kako, to u tom trenutku mene je doveo Pini Gershon tamo i te godine sa 20 godina sam igrao onako, poprilično dosta za jednog 20-godišnjaka i došlo je do promene, došao je Janakis kao trener i sad prve godine Janakis ima neke svoje principe koji
su takvi kakvi su i prosto moraju se poštuju, ali on ima tu neku teoriju, posle trećeg pasa može prodor, mislim da je čak tada u to vreme i da li je bilo 30 sekundi napad, ne mogu sad, možda grešim, ali nije, jel? Nije. Ali imao je to tri pasa prodor, posle šest dodavanja možeš da šutneš. Sad ja dolazim prvi, drugi, treći trening, pick and roll, on mi ide ispod i sad prosto sam i ja i šutnem i on stane. I sad jednom, drugi, peti put i tu smo se u početku nekako nismo mogli da se uklopimo i došlo je to evropsko prvenstvo gde ja nisam igrao cijelo prvenstvo da kažem nešto strašno. Sad došla je ta utakmica protiv Slovenije, da stvarno, prosto se namesti, ostaneš jednu sam, drugu sam i napravi se taj rezultat, a do tog trenutka je bilo da me pošalju na pozajmicu za McIntyra, da me daju mene, novac za Holdena, kako god, samo da nađu način da me se reše za tu godinu ili za trajno. I onda posle te utakmice dosta toga promenilo, gde sam došao, vratio se u klub sa mnogo većim pravima, gde sam na 30-35 minuta, sad uz neki malo veći kvalitet, ti ako imaš 30-35 minuta i znaš da nećeš biti zamenjen za prvu izgubljenu loptu ili neku grešku, ti je mnogo lakše da igraš i mnogo lakše da igraš na vrhunskom nivou. Ovo kad si pomenuo grešku, nekako je dojam gledajući tebe sa strane. Ti si jedan od onih igrača koji se ne boji da pogreši. I čini mi se da ti je to donijelo dosta dobrih stvari kroz karijeru. Nekako ti ćeš da šutiraš, ti ćeš da probaš neki pas, bez obzira šta se desi posle toga, nekako djeluje da te to ne poremeti u igri. Ti nastavljaš da igraš. Daj malo o tom mentalnom nekom aspektu. To mislim da kreće onako kad si mlađi, kad imaš 10, 11, 12, 14 godina, kad imaš trenera koji razume tvoju grešku, razume tvoju ideju da si ti video tamo neki pas, ali nije uspeo taj pas, a on je shvatio da kad ti porasteš, kad budeš imao snage, moći će da dodaš tu loptu na pravi način. I tako su mene i u mlađim kategorijama za neke takve greške, ne za neke glupe greške, za takve neke normalne greške su me trpeli i to se negde posle odrazilo kad sam imao 20, 25 godina, 30, gde sam i dalje smeo, imao sam upouzdanje da probam neko dodavanje ili nešto što sam zamislio, znajući da neće biti, opet se vraćamo, neću biti zamenjen, iako pogrešim. Naravno, ako napravim to 3 puta, mislim, ja bi sam sebe zamenio. Tako da mislim da to kreće od mojih trenera koji su me trenirali u mlađim kategorijama, koji su videli to što ja nisam možda sam u sebi video i da su me puštali da igram na taj način. Vlada Vukojičić mi je pričao, kaže, dođe Miloš i proba onaj pas od ozdo preko čitavog terena, kaže, ovi presjeku. Ja mu kažem, nemoj taj pas, on proba opet presjeku, 3. put pas prođe, položi na zicar, kaže, ti se okreniš prema njemu, jel vidiš da može? Pa to je to. Sigurno da su se oni nervirali sa mnom, da su imali problem sa tim stvarima, ali nekako, ja sam znao i verovao sam da taj pas može da prođe, i zato sam ga pokušavao i evo i sad mogu da ga bacim i opet ću i da pogrešim, verovatno, od 5 puta 3, ali nekako to sam ja, to je nešto jače od mene. A ove tvoje asistencije o kojima svi pričamo, koje gledamo, evo u Virtusu onaj pas iz ćoška u ćošak, pa ne znam, mene su ljudi iz Amerike zvali, kao, kako je ovo dodavanje, ovo nikad nisam u životu vidio. Kevin Durant, znamo svi da je svoje vremeno rekao onaj tvoj pas u Riju, da je najbolje dodavanje koje do tada vidio. Je li to nešto što se dešava s predumišljajem ili je to jednostavno samo tvoja reakcija u tom trenutku, jedinici vremena? Pa samo reakcija i neki, intuicija da će taj Riči da bude u tom korneru, a mogu i da ne bude u tom korneru i da bude pas u auto. Nekako ne dođeš na utakmicu nikad kaže, danas ću da bacim neki strašan pas sad. Nego namesti se situacija, otvori se, vidiš da može i u deliću sekunde, ajde da probam. Mislim, sad vi ćete zapamtiti vjerojatno taj pas ili još 3, 4, 5, a nećete setiti još 30 ili 40 pasova koji su otišli u auto. Ili, ne znam, probam pas o tablu 5 puta i 5 puta izgubim loptu. A sad, kad bi uspio taj pas, ti bi, vidiš kakav. Tako da, mislim, ako ćemo realno kažemo, mnogo više puta sam izgubio loptu na neki
u nekim tim situacijama da sam pokušao nešto, pa ode loptu out ili me ne razume saigrač ili pa se dođe do izgubljene lopte. Jesi ti možda gledao nekog igrača i skidao neke poteze, onako kad si bio mlađi, ali bio taj neko koga si gledao, volio bi da igram ovako ili je sve nešto tvoje bilo? Pa iskreno i nije ni bilo gde da se gleda. U to vreme sad, skoro sam pričao sa nekim prijateljem, današnji momci, današnja deca, oni mogu da pogledaju svaku NBA utakmicu. Ne moraju uživo, on dođe sutra, ustane, klikne i može da pogleda sve što ga zanima. A ja ne znam da li sam do svoje 18. godine ili, ajde, ne kažem, 16. pogledao 10 NBA utakmice, jer prosto nije bilo gde ili je bilo u 4 ujutru, a ti moraš u 6:30 da kreneš u školu. Tako da nije bilo nekog gde si ti mogu da vidiš sada neke preterane stvari, nego prosto dođeš na trening pa probaš, ajde da vidimo da li može ovako, da li može ovako, ako baciš loptu ovako, gde će da ode, znaš, tako da vežbao si sam, pa si pokušavao da vidiš šta može da prođe, šta ne. Kada pričamo sad o igri, jel, ti si majstor pick and rolla i to nije nikakva tajna, je li to neki moment koji si ti imao uvijek, evo pričao si odmah u startu, jel, kod Janakisa, Olimpijakosu, mi ode ispod, ja vidim tu prostor, ja ću da šutiram, jel to neka tvoja unutrašnja kreacija, nisi baš puno trebao trenere da ti, kako bih rekao, sagledavaju uglove i objašnjavaju neka rješenja na terenu? Ima i do kreacije, pogotovo negde kasnije kad ti dođeš i imaš i samopouzdanje i sve to drugo, ali ima stvarno i do treninga gde, evo, kod Vukovičića ti ima neke vežbe gde si ti radio taj i čitanje tog pick and rolla, da ako, ne znam, udriblaš u reket, da je vrlo teško da će možda naći pas unutra, da taj pas mora da ide napolje, jer po automatizmu svi igrači će da uđu unutra. Onda je neko napolju sam. A onda ako ideš napolje, svi će da se rašire i onda verovatno ima veće šanse da je neko unutra sam. Tako da ima dosta toga i do treninga. Da trener te na pravi način, da moraš da iščitaš, da radiš to na trenicima, da vežbaš, pa tek onda da pokušaš da to uradiš na utakmici. Dok negde, kad postaneš već neki igrač i kad imaš neka prava, onda možeš da dolazi ta tvoja kreacija do punog izražaja. Kakav je kod tebe omjer? Znamo da imaju treneri koji vole baš da kontrolišu svaki napad, on pozove akciju, kako ti izbalansiraš to? Da li se dešava da promijeniš poziv, da kažeš nemoj ovo da igramo, naravno uz poštovanje prema treneru, ali nemoj ovo da igramo, vidim neku situaciju, vidim nešto drugo, ovdje su slabi. Vrlo je retko stvarno u karijeri da sam ja išao preko, ako mi trener pozove neki napad, da ja idem preko njega, ili ako uradim to što se stvarno retko dešavalo, odem kod njega i kažem mu zašto sam to i šta sam mislio i šta sam želeo. Ja sam čak imao i situacije gde, recimo, kod Duda uvek na time outu pred početak utakmice će ti reći prva 2 napada koje se igraju. Taj i taj. I ja prosto sam tu sarađivao s Dudom i ja dolazim kod, ne mogu sad da setim da li je Kazla Uskas ili koji je trener, rekao, i koja su prva 2 napada, i on se zbunio jer nije to njegov sistem, prosto, ali ja sam imao naviku da, ja često, evo i danas pogledam trenera i pitam ga, šta želiš? Ako mi on kaže, ja ću onda pozovem ono što ja mislim da bi možda. Drugo, sad što sam stariji sve više, mislim, ne da pre nisam imao poverenje od trenera, nego imam strašno poverenje jer si ti sa strane i ti stvarno možeš da vidiš bolje nego ja koji sam unutra. Mogu ja u nekim trenucima da osetim da Kalinić ima možda prednost na postu ili ovo, ali ti si taj koji vidiš bolje i mnogo puta u karijeri mi se desilo da sam mislio kontra od trenera, ali u stvari je bio trener u pravu. Igramo taj napad i onda vidim šta je on hteo da dobije pozivom tog napada. Pomenuo si Dudu Ivkovića, evo ga tu njegova slika. On je vjerovatno nekako čovjek koji je, naravno svi znamo kakva je legenda bio i sve to, ali imao neko nevjerovatno povjerenje u tebe. Ne znam ni ja zašto. Ne, stvarno, u nekim trenuticima sam se ja zapitao zašto je Duda imao toliko stvarno poverenja, ali to je trener i čovjek kojem se ja stvarno onako zahvalan stvarno nemam reči da opišem. U trenutku, eto, kad je
mene Olimpijakos, Bože, hteo i da tera i da menja i ovako i onako, on je meni dao stvarno odrešene ruke sa 22 godine, da budem prvi playmaker reprezentacije, da se dosta toga vrti oko mene i od tog trenutka moja karijera je krenula stvarno uzlaznom, pričamo od trenutka kad sam otišao iz Srbije, uzlaznom linijem i to je, ne postoji dan ili, ajde kad se skupi ta bivša ekipa, ne znam, Marković, Krstić, Tepić i svi taj deo reprezentacije koji je bio, dok je Duda bio selektor, da se ne kaže nekad, ili ne prepriča neka anegdota sa Dudom, da se ne spomene neki njegov to rečnik, odnosno kako je on razgovarao s nama, i to je neko koji nas onako nije samo trenirao, već i vaspitao. A šta je bilo posebno kod njega? Možeš ti da kažeš, zbog čega je on bio to što je bio iz neke tvoje vizure? Pa zato što stvarno on nije bio samo trener. On je stvarno i brinuo o svakom pojedinačno. Šta se dešavalo, ne samo u reprezentaciji, u klubu, eto kao što je i on zvao i za mene, a ja stvarno to nisam zvao gazde Olimpijakosa. Tako je zvao i za druge igrače koji su bili tu sa nama. Stvarno imao taj odnos s nama da, mislim, Duda je strašan autoritet. Duda imao i dan danas kad pričamo o Dudi, pričamo sa ne mogu kažem stojimo mirno, ali sa strašnim respektom. Ali prosto stvarno je brinuo o svima nama. I Dudin pripreme su bili 2,5 meseca. I to su strašno teške pripreme. Ali u jednom trenutku on kaže, ja vas ne spremam samo za reprezentaciju, ja hoću vas spremiti i da vi budete spremni za klub, da sutra kad dođete u klub, neću vam tempiram formu da mi igramo sad ovo prvenstvo, ovih 7 utakmica, super, i vi posle ovih 7 utakmica 3 meseca nam dođete sebi. Ne, treniramo jako zato što želim da vi u vašu sezonu uđete spremni. I strašno je brinuo nama i svi smo to prepoznali i koliko god da su te pripreme bile teške, opet bilo nam je lepo i drago da budemo svi zajedno tu. Ta tvoja epizoda u Olimpijakosu, to je bio stvarno period kad je Olimpijakos ulagao ogromna sredstva u ekipu. Ja se i dan danas sjećam onog snimka kad neki čovjek tamo u nekoj taverni grli noge Josha Childressa i neće da pusti. Bila je onako neka ekipa. Kako je tebi sve to izgledalo, to u Olimpijakosu? Taj period ti si došao kao mlad igrač u jednu ekipu koja je u tom trenutku imala ogroman budžet, jesi osjećao neki respekt ili si vjerovao u svoje mogućnosti, ono što ti možeš na terenu? Znaš, prvih 3-4 meseca i ja sam bio nisam znao na čemu sam. Jer te godine, sjećam se u Železniku, smo Rašić i ja šutirali u paru zajedno i sad Rašić šutira i kao Macijuskas. I 4 meseca posle ja igram s Macijuskas. I onda mi je trebalo 2-3-4 meseca, ja skapiram da je to Macijuskas vrhunski igrač. Možda jedan od najboljih šutera s kojima sam ja ikad igrao, ali da nije to nešto s kim ja ne mogu da igram. I onda mi je taj period, prvih 3-4 meseca, mi je onako trebalo da se naviknem, da ja shvatim da opet ideš sa jednog nivoa na neki viši nivo, a posle toga sjajni igrači su tu dolazili, ali ja prosto nisam osjećao pritisak, jer to su bili, ja sam bio klinac među svima njima, igrao ja dobro ili igrao loše, svi će ti kažu super, si ti dalje najmlađi tu sa poprilično malim ugovorom u poređenju sa njihovim ugovorima. I onda nisam ja osjećao tu vrstu pritiska da moram sad, ne znam nešto, igram se košarke, pa ćemo da vidimo šta će biti. Ko je bio lider te ekipe? Pa lider u te ekipe od trenutka kada je došao Papa Lukas bio je on. I mislim, meni se to svidano i taj mentalitet koji Grci imaju, gde dosta utakmica koje izgubimo, ne znam, i pogotovo i posle Ispanulis kad je došao, ne znam, Borusis, Papa Lukas, Ispanulis, ja ne znam šta ne izgovori jedno drugo. Ali odmah posle utakmice. I sve u redu, idemo mi na večeru zajedno. Bićemo mi kumovi, sve smo mi super, ali na terenu, uđemo u slačionicu, pa se posveđamo, sve u redu. Ali idemo sa ženama, sve je super, ali
mislim, to je pravi odnos. To želim da kažem, da na terenu je jedno, možemo budemo najbolji prijatelji, ali na terenu moramo ginemo jedni za drugog i da, ako želimo pobedimo zajedno. Zašto si otišao u CSKA? Pa ja i nisam pretjerano u tom trenutku želeo da idem u CSKA. To je neki period kad je baš Duda bio trener i u tom trenutku vlasnici su želeli da se povuku, nisu želeli i kad je došla ponuda CSKA, ja sam okrenuo Dudu i rekao sam da imam tu ponudu. I Duda mi rekao, razmisli polako, ajde da vidimo i sad prošlo se par dana, ja sam opet okrenuo Dudu i rekao Duda, ne znam šta radi, meni se ostaje, ja bih volao da ostanem, ali prosto da pričamo, da vidimo, prođemo ugovor, da ostanem, jer mi se ostajalo u tim. I Duda mi je rekao da nije on siguran šta će se desiti, ali da je ponuda to stvarno, ja sam ja Duda naravno rekao sve koja je ponuda bila, on mi je rekao, slušaj, to je nešto što se ne odbija, ja te molim da ideš tamo i da trebaš da ideš tamo. I ja sam rekao, ok, hvala Dudo, i ja sam tako i otišao. Ajde, ovo kad si rekao, Atina je bila po tvom ukusu. Ti znači, evo, možeš možda da nam malo ispričaš kako izgleda taj derbi Olimpijakos, Panathinaikos, kako to sve izgleda i onda odjednom odlaziš ovamo gdje baš puls i nije za košarku, jel? Nešto posebno. Ali ajde malo, eto, pošto kažeš Atina je bila po tvom ukusu, kako je to izgledalo? Mislim, ti si došao iz FNP-a faktički u jedan od najvećih evropskih klubova gdje jel, kad se igra protiv Panathinaikosa, to ljudi vise s one žice, ne znam ni ja. Da, bilo je strašnih, mislim, zanimljivih derbija. Derbi počne u 8:45, završi se u 3. Znam, prenosio sam. Pa to. Tako da, bilo je strašno dobrih utakmica i zanimljivih. I to je neka atmosfera vrlo slična sada Zvezdi i Partizanu. Čak Grci su malo onako, malo više pričaju nego mi. Više se deru nego mi, ne mislim na utakmici samo, nego generalno ovako i onda je tamo to još više možda izraženije, ali opet atmosfera je vrlo slična kad se igra kao i Zvezda i Partizan. Nema tu pretjerano velike razlike, dok posle onda odeš u Moskvu, ali mi je i prijela i ta Moskva da malo, 4 godine tog nekog pritiska, samo se pobedi Panathinaikos, pa sad nervoza, pa ne možeš spavaš noćima i onda dođeš u Moskvu i sad... Je li uticalo na tebe to, kad, Miloš, da te pitam, je li uticalo na tebe to, recimo, izađeš tamo ona ovaka, puna, bukvalno dupke puna, tamo vrijeđaju, leti svašta, i ovam Olimpijakos kad dođe Panathinaikos? Ma utiče, naravno, mislim, taj koji kaže da ne utiče, ja verujem da laže. Mislim, iako i pokušavam da ne pokazujem svoje emocije, naravno da utiče i ti ne možeš spavaš, kao i sad kad se igra derbi u Zvezda Partizan, ti ne možeš spavaš 3-4 dana pre to, kogoda je domaćin, nije bitno. Jel ne možeš da spavaš? Pa mislim, ja ne mogu sad. Verujem da ima igrača koji će da legnu i da možda spavaju normalno, ali prosto, izvrtiš utakmicu 6000 puta u svojoj glavi, ne znam ako se desi ovo, šta ćeš, ja tako to. Mislim, možda a stvarno ne djeluješ tako? Pa zato i kažem, koliko god ja to neću da niko vidi, opet sam vrlo takav. I negde meni pomaže to da se i ja koncentrišem, jer kad bi, ajde da odem piće ovde, pa ne znam, gledam seriju, nekako ja gubim koncentraciju i to sam našao način da, stvara mi pritisak, ali opet se s druge strane koncentriš. Ajde kad to si već pomenuo, pošto stalno otvaraš nešto, jel imaš ti neki ritual pred ove jake utakmice koji poštuješ ili Nemam pred jake, imam pred svaku. Pred svaku, a? Da. Ja i pred prijateljsku utakmicu imam neke svoje rituale i nešto što, ali ne bi nazvao to ritual, to mi su stvari koje meni drže fokus i pažnju da ne bi uzeo, ne znam, sad uzeo s tobom i pričam pre utakmicu pola sata i sad samo pričamo ne znam nije o čemu i onda ja tu gubim fokus, gubim koncentraciju i onda radim te stvari da bi ja sebe držao u fokusu i spremnom i koncentrisanom za utakmicu. Jel možeš nešto da kažeš od tih detalja? Ne bih, molim te. Dobro. Da. Dobro. Ali eto vidiš, to mi je šokantno da si ti jedan od tih tipova koji iznutra gori. Da, i to vrlo. Mislim, znaš šta, ja kad sam bio mali, ja sam plakao non stop. Sad,
govorim o tom periodu neku 6, 7, 8, 9 godina, ja sam krenuo da budem kao golman, ja svaki god kad primim, ja sam plakao. Ja ne znam, svaki basket koji izgubim, ja sam plakao. I non stop, kad god sam gubio, ja sam plakao i onda jednostavno u nekom periodu sam prestao i ne odlučio ja sam sad, nekako bio sam i klinac i dalje, da ne želim da ti pokazujem više emocije, jer će ti to da možda iskoristiš na svoj način. To si sam odlučio, da? I rekao sam, ok, sad više neću, da tebi pokazujem to šta ja u stvari osjećam. Eto. Sad ti ne znaš da ja osjećam. A reci mi, znači kažeš da ti je godila Moskva nakon ovog, ti dolaziš, CSKA je, znamo svi, u tom periodu stvarno bio institucija, budžet, organizacija, čitav taj neki moment. Međutim, neki utisak o nas stvarno koji volimo košarku je da kod njih nije baš toliko to nešto, jel da, za košarku. Taj neki, ajde da kažem, žargonski gas da imaju. Pa mislim da ne samo za košarku, generalno za sportove. Da. Možda hokej se izdvaja od drugih sportova, da je nešto popularniji, da ga prati. Znaš, to mi je čudno bilo, oni zakažu vašu košarku u 5 i hokej ovamo u CSKA u 5. Ja gledam kao... I mi imamo 50 navijača, od toga je 45 porodica. Mislim, da, drugačiji je sistem, prosto je tako. I mislim, da budem iskren, taj mali broj navijača koji je oko kluba bio tu, oni su stvarno voleli taj klub i obožavaju taj klub. I oni toliko vole to i toliko su posvećeni i toliko prate. I meni je stvarno taj period u CSKA prijao, jer toliko mi je opterećivalo me taj sad pritisak ceo, kao što i sada ovde. Ne mogu kažem da je lako sada igrati u Zvezdi, pa ne znam, igrati derbije, očekivanja zvezdinih navijača, očekivanja mene samog su velika, tako da to sve stvara strašan pritisak, a tamo toga nije bilo sa strane navijača, odnosno publike koja je dolazila. Imao si tim drugu vrstu pritiska kluba, svestan si da tamo ako osvojiš Jadransku ligu, VTB ligu, a ne uđeš na Final Four, odnosno uđeš na Final Four, a ne osvojiš, to nije, mislim, to je vrlo neuspešna sezona. Prosto standardi su bili najviši mogući i to je bilo ta vrsta pritiska. A mogao se za razliku, recimo, od Atine i da odeš normalno na večer? Ma da. Izađeš. Mislim, velika je promjena bila. Ti stvarno u Atini nisi mogao da sedneš, da ti ne sedne 1-2 navijača tu i da ti on objaša jednu pola sata, 40 minuta kako treba da igra cela ekipa ili zašto ne igra ovaj. A meni je bilo, sad prvo gostovanje, mi dolazi Kirilenko, bio je lockout, i mi dolazimo, tebe na aerodromu niko ne prepoznaje, ne mene kao mene, nego njih, te Ruse. Gde sam ja rekao, jedini koga prepoznaju Kirilenka, što zbog NBA, što Pojava. Jeste, tamo ide, gostuje po televiziji, izlazi u času i sad njega znaju, dok ove druge ruske igrače vrlo malo ljudi zna van tog nekog košarkaškog sveta. Kako bi opisao taj period u CSKA? Je li to možda period kad si ti bio na vrhuncu svoje moći? Pa da, sigurno da. To je u tom trenutku, ne znam sada, je bio najorganizovaniji klub. I bilo je drugi klubove sa velikim budžetima, kao što i sad imaju klubovi sa velikim budžetima, ali napraviti sistem, napraviti dobar tim, napraviti rezultate konstantne je strašno teško, a to je CSKA uspeo. Sada Real jedne godine bude na Final Fouru, sledeće godine osvoji, pa 2 godine ne bude. CSKA je u kontinuitetu bio, mislim da samo kad je Dule bio, da je to godine kad su preskočili Final Four. Ovo sve ostale, svake godine su oni bili na Final Fouru. Jedno 10 za redom, sigurno. Ne, možda za redom, ali recimo u 16 godina 15 Final Four. Da, sigurno, da. Što sad, dobro, CSKA će biti na Final Fouru. Da, ali to je neki sistem, to je nešto, ima i drugi timovi pare. Drugi timovi ulažu. I utica imaju, jel? Naravno, da, kao što i drugi timovi imaju utica. Ali tamo je nešto, igraš sa sjajnim saigračima, gde imaš sve moguće uslove, sve što poželiš imaš, tako da je bilo stvarno jedan prelep period za mene i Moskva sama kao grad je za mene prelepa. Može bude malo hladnije, ali okej, za mene je prelepa. I jedno mojih stvarno 6 prelepih godina koje sam proveo tamo.
A reci mi, jeste funkcionisali po onom NBA sistemu svako za sebe ili je bilo neko i druženje van terena i tako? Ne, bilo je druženje van terena. Mislim, pa čak i NBA nije baš svako za sebe. Tako je, da. Mislim, menja se sad i to, tako da ne, bilo je stvarno, eto, za tih 6 godina, znaš, uvek u ekipi imaš nekog igrača koji ćeš, malo je karakterom ovakav ili... CSKA je čak i to vrlo pazio, gde stvarno, evo, za 6 godina ja ne mogu kažem da je bio jedan igrač da meni nije bio nekao simpatičan. Bilo je igrača sa kojima sam super, sa kojima sam odličan, ali nije bio igrač da sam rekao, znaš, sad ne mogu ni kafu popiti. Znaš, da budem iskren. Ajde, mislim, pominjali smo onu tvoju Sloveniju, naravno tu je i šut protiv Španije, ali onaj jedan detalj, Istanbul, CSKA Olympiakos. Jel možeš ti da objasniš, molim te, ja sam bio na toj utakmici i dalje mi nije jasno kako je Olympiakos dobio taj meč. I mislim da je to utakmica koja je promenila karijere nas mnogih, u smislu da smo te godine osvojili, verujem da bi i sledeće godine u Londonu bila drugačija priča, da bi imali više samopouzdanja, da smo i taj, vratio se na Final Four, da smo taj Final Four godinu dana kasnije igrali sa manje samopouzdanja, opet nam dolazi Olympiakos u polufinalu. Opet ovi, da. Da, tako da bilo je tu nekog osetilo se. Koliko god se malo ekipa promenila u igračkom smislu, se osetilo, a to je neka godina koju ti stvarno si igrao dominantno cele godine. Mislim, ja se sećam da... Da, izgledali ste zastrašujući. Pa da, mislim da smo mi čak možda 5 utakmica izgubili u celoj sezoni. Da. I Euroliga, i domaće prvenstvo, i svi play-offovi, i sve to. I ti si došao na tu utakmicu da ti imaš nekih, ne znam nije koliko smo imali, 17-19 razlike. Tako, da. Ajde, 10-12 minuta do kraja, gde u jednom trenutku sedimo na klupi Krstić, Hrijapa, Kirilenko, Dalkaun i ja. I ja sad pitam, sad Krlo, ja se gledam šta je ovo, što ne igramo, rekao, Kire, šta se dešava, znaš, što ne igramo? Ma ne bre, odmah nas za finale VTB lige. Igram s Himkijem finale za recimo 7 dana. Kako finale VTB lige? Pusti me, mislim, znaš. Ali, stvarno si bio dominantan, da, toliko si bio dominantan da si mogu da odmaraš... Vodi Kazlauska s računa o svemu. Jeste, mogo je vodi u finalu računa o tom. I sad tebi se to desi da, znaš, krene Olympiakos da ubaci jednu trojku, ubaci Keša trojku iz kornera. I Duda je imao tu, to je Duda radio 2009. protiv Španije, vidjelo se da je utakmica već bila gotova, 20-ak razlike, ne znam koliko je bilo protiv Španije u finalu. I sad Duda je dao šansu svima da igraju. I rekao je, ko zna da će ti kad u vašim karijerama imati šansu da igrate finale, evo, igrajte svi. I mislim da je on vrlo slično to uradio i ovde, ne mislim da je on odustao od toga, da se on nije negde potajno nadao da će, njemu su i Sprindazis i Spanulis i ne znam, svi su sedeli na klupi i pustio je i Kešelja, koji je igrao manje te godine, bez da podcenjivanja Marka, nego i, ne znam, Manzaris i pustio je, ne znam, mlađeg, da li se Lukas, sad ne mogu više se setim. Jeste Lukas, Papa Nikolau. Jeste, Papa Nikolau, koji nisu igrali u tome, nisu bili nosioci. I sad oni su onako rasterećeno bez pritiska počeli da ubacuju, sad nama obruč od ovoliko se smanjio, sad ti ostaješ i sam i sve to. I mi smo cele godine, Kirilenka nekako, koji je strašan igrač, to je igrač koji napravi sad, pošto je svi prate u statistiku, indeks 37, 2 puta šutne na koš. Znaš, to su neverovatno, ali Kire cele godine on pomagao nešto, jer prosto je veliki i on može da pomogne i da stigne. Mislim, dobro, Kire ne pomaže. I eto, i to je on i čuvao Printez, i on je pomogao i ovaj je ubacio. Tako da, eto, ne govorim sad ovo zašto smo mi izgubili taj Final Four i nije mi prvi Final Four koji sam izgubio, ali mislim da sistem Final Fora je vrlo nezahvalan i ne kažem nepravičan, nego prosto ajde da igramo seriju od 5 ili 7 utakmica i bolja ekipa će pobediti. I ako si bolje da pobediš 3 ili 4 puta, mene sad zavisi ko, svaka čast i ti si šampion. Ovako igraš 4 utakmice i dođe ti jedna utakmica, malo je nezahvalno. I čao. Malo je, ne govorim, mislim, ne, jasno mi šta zbog ove utakmice, nego generalno. Mislim da je to, da. Ali onda u Berlinu na nevjerovatna utakmica, sad to da nam malo
objasniš. Da. Da, to je bilo potpuno ludilo. Pa, znaš kako... Gdje ste faktički igrali na gostujućem terenu. Yes. I to lagan, vjerovatno i tvrđi gostujući teren nego u Istanbulu da je bilo. Da. Ali opet ti otvaraš utakmicu sjajno, 20 razlike poluvreme, ali ti si izgubio već 4 ili 5 Final Fourova do tada. 4, ajde da kažem. I to ste gubili na slične načine. Da, vrlo slične. I sad 20 razlike i sad ne znam ko je dao koš tamo nešto to pred kraj, na 4 sekunde, 30 do kraja, ne mogu se setim sada. Ja krećem kad klub je rekao, nije nećeš opet da izgubiš. A stvarno tako, mislim, jer si stvarno vodio i bio si, mislim, sjajna ekipa Fener. Da. Odlična ekipa. I mala je razlika tu sad ko je bio bolji. I ja, koliko je bilo? Pola koša, 2 razlike za njih. I ja sad kao, stvarno ćeš opet, i Hrijapa srećno vraća onaj koš i ti u produžetak i ajde, i osvajaš i nekako to je meni bilo, to je razlog što ja nisam hteo da idem u Ameriku ranije, jer sam stvarno hteo da osvojim Euroligu, pa onda da... A onim starim putem. Ja sam tako želeo, nadao sam se da će to biti mnogo ranije, ali i eto to kad smo osvojili, ja stvarno mi je onako pao neki teret sa leđa da tim osvajanje. Jesi proslavio ili ti je bilo kao, dobro je? Ne, pa, znaš, i proslavio sam, nisam bio dobro je sad, ne, proslavio sam, znaš, stvarno jedan od najlepših osjećaja u karijeri. Bilo je par tako sličnih, gdje sam stvarno onako uživao u toj pobedi, jer znam koliko smo puta i patili, jer svaki taj Final Four prethodno izgubljen, ja nisam mogao noćima spavam, poslije tog recimo u Istanbulu, ili poslije tog u Londonu, nevezano što nismo imali tu šansu neku ili Milano, gdje smo izgubili s tom Makabi u posljednoj sekundi. Mislim, mi smo stvarno gubili utakmicu u posljednjoj sekundi. Da, i to na nevjerovatni način. Hrijapa izvodi Micovu, pogađa u koleno, i sad, i primjer, Zicer vodiš pola koša, Šiška Uskas maši 2 penala, stvarno su neke nevjerojatne stvari. Znaš da je Šiška promašio i 2 penala u Sidneju protiv Amerikanaca? To sam saznao kasnije. Ja nisam mogao da vjerujem. Još ja mislim da je oko 90% s penala, ja sigurno. sa Šiškom šutiram te godine u paru, cijele godine, i sad rekao, ajmo Šiška, da se takmičemo, i ja sad, da li su trojke, da li su penali? I ja komašim jednu, ja znam da sam izgubio. Ali onak šut na 10-9, to je onako, bez šale. To je, malo pre sam rekao za Macijuska, sad da je jedan od, ovo je sigurno najbolji šuter. Bolji i od Arvidasa. Da, sigurno. Znači, Šiška je, ok, malo drugačije šutira, sve to u redu, ali ti procenti, to je neverovatno. Stvarno, to kako Šiška šutirao i na treninzima i na utakmice. A znam, jel može da ubaci više penala od Dekoloa, recimo? Od tebe si rekao. Da. Znam da je Dekolo, ima nešto nenormalno, 95% u karijeri. Da. I to je igrač koji ja ne vjerujem sebi koliko vjerujem Nandu, recimo, za... 2 penala. To, slobodno baca. Da. Ja bi Nandu, izvolio, ja idem kući. A stvarno, i dok smo igrali, završnica 2 minute, ja samo tražim njega. Evo ti lopta i, znaš, on ima neki taj automatizam gdje on stvarno nemaš i te penale. Stvarno nevjerojatno. A reci mi, molim te, znači ti si već ranije razmišljao da odeš u NBA? Otkud to? Pa jesam, stvarno sam želeo da probam, da vidim, da ne bude posle, nisam otišao, mogao sam, imao sam želju. Ja s mojim agentom ne pričam pretjerano nešto mnogo, i to je prvi put da sam mu ja nešto tražio, jel? To je kad smo osvojili tu Euroligu, ja sam mu rekao, Nik, slušaj, hoću probam Ameriku, hoću da imam Ameriku. Da se imam možda malo iznenadio, jer stvarno mi je bila želja da odem, da vidim, da probam, da li ja mogu da igram. Da li sam ja dovoljno kvalitetan da mogu da se takmičim sa tim igračima tako. Znaš. Nisam pogrešio. Znaš. Samo što se treba stvarno ranije da odem. Ali, opet da sam osvojio ranije Euroligu... Šta si imao ranije? Ja nikad nisam imao konkretno ništa. Zato što ja nisam mogao da imam, ja odem u Olimpijakos i ja potpišem ugovor na 5 godina. Sad, kako ja mogu, imam 5 godina, onda odem u CSKA i onda potpišem 3, onda, znaš, sad mi pitaju, neću... Manji porez, je? Da, manji porez. Da, tako da, eto, nisam imao ništa konkretno, jer ljudi su znali da ja neću da idem dok ne osvojim Euroligu. Ali nekako,
vidi sad, mi kad smo bili na ovom finalu Denver Miami, i to je stvarno jaka priča, i Jimmy Butler, i sad tu je i mladi Nikola Jović, vi tu nešto pričamo i Butler se pojavljuje i kaže kao, znate vi, kaže, ko je najbolji srpski igrač svih vremena? I sad Jović kaže, pa recimo Jokić. Kaže, ne. Teodosić. Da, nisam znao to. Da. Mislim, očigledno da tvoja igra, plijeni oko i kod igrača koji ste možda gledali par puta. Da, stvarno mi je žao što nisam otišao ranije, zato što taj odlazak u Ameriku je mene kao igrača promenilo. Ja nikad nisam, recimo, individualno radio. Ok, ja nisam poznat kao neki strašan radnik, ali sam postao ozbiljan radnik tek kad sam otišao u Ameriku. Zato što prosto sistem je takav da ti moraš da radiš. Uslovi su takvi da ti je lepo da radiš. Ti uđeš u halu, sačekat će te lep doručkuješ, odeš, legneš na krevet, pa radi fizioterapeut s tobom, pa te malo razbudi, pa odradi sve što treba, pa uđeš malo u teretanu, pa onda izađeš na teren. I sad, ne mogu budem 8 sati u hali, ali mogu ja da šutnem pola sata, ja i ti šutnem za pola sata, ubacimo 100 lopti. Zavisi kako, jel tako? Ja tamo za pola sata ubacim 400 lopti, zato što šutiram ja i vraćaju mi ti trener. I ja danas ubacim 400 i sutra 400, a ti ja, razumiješ, i na broj dana, i sad meseci, i ti si prosto, postaješ bolji igrač. I uslovi koji imaš tamo, stvarno mi je lepo da budem u hali. Prosto, da sam otišao ranije, mislim da bi i moju karijeru produžio moj odlazak u Ameriku. Da sam ja shvatio da mu stvarno koliko znači taj individualni rad. Između ostalog, ja završim 10. aprila, završiš, ako ne uđeš u play-off, završiš sezonu i ti imaš april, maj, jun, jul, avgust, septembar, to je 6 meseci da ti radiš na svom telu. Sad ti kao radiš na svom telu 6 meseci, naravno će se osjetiti sledeće godine, pa ne znam ovo, pa ubacivat ćeš više, bit ćeš jači, ovde za to nemaš. Ja do 30 godina, ja sam 29 godina ili 28, sad ne kažem, prvi put otišao na more. Ok, otišao su 18, pa posle sad 28, jer završimo se, pa ti završiš 15. 17. 18. juna i sa Dudom, i Duda kaže 30. juna kreću pripreme. To je 12 dana. Sad dok odem na more, ostanem 10 dana, 12 u Beogradu i krenu pripreme. I tako jedne godine, druge, treće, pete, nemaš vremena da radiš individualno. Nemaš vremena da radiš na sebe. Evo, kažeš nisi puno kao trenirao. A kako si onda uspjevao da izdržiš ali kako si onda uspjevao da spojiš sezona, reprezentacija, ti si odigrao baš puno utakmica za reprezentaciju. Kad sam rekao nisam radim, ja radim ono što mi ti kažeš. Trening je 2 sata, radi se to i ja ću to da odradim, a sad kao, to ti govorim do neke 29, dok nisam otišao u Ameriku. Ali ja da odradim nešto ekstra, pa nisam nikad odrađivao ništa ekstra, jer sam bio stvarno, daj samo da odmorim, ali ne mogu, jer ulaziš iz sezone u sezonu, iz treninga u trening, iz treninga u utakmicu, i onda nikad nisam ostanem ponekad posle treninga da ubaciš ovako, do 29. godine. Od tog trenutka ja sam stvarno vidio u Americi koliko to meni znači, koliko to meni treba, prija, i da dođeš sat vremena pre treninga. Ja sam pre dolazio 10 minuta pre treninga, sada ti možeš i danas, ja dođem, ako je trening u 6, ja sam u 5, oko 5 u hali. Da li 5 i 10, 10 do 5, i tamo sam, malo radiš s fizioterapeutom, malo teretana ili šta li. Jer osjećam i vidim da mi to treba sad. A da mi to neko pokazuje s 20, 21, 22, da. Znaš. Nije, da. A reci mi, kako ti je izgledalo to kada si otišao u Ameriku? Ti znači odlaziš u NBA, medalje sa evropskih, svjetskih prvenstava, olimpijade, osvojena Euroliga, ozbiljna reputacija, i onda vrlo često igrači iz Evrope kada odu, tamo često se i razočaraju, jel tako? Ne. Odjednom se mijenja struktura, mijenja se sve. Kako je tebi to u startu izgledalo? Ti si došao u Clippers koji su već tada ipak bili jedna ozbiljna ekipa. Kako je to, je li bilo nešto što te možda onako razočaralo? Već si rekao da su bile neke stvari koje su te oduševile
kako to funkcioniše? Nisam ja mnogo nemam mnogo Ne, mislim ovako, je li to možda nešto bilo? Ne, znaš šta, ja prvo, ja nisam pratio NBA pretjerano mnogo. Da. Ja sam pratio lige u kojima igrao sam Rusku ligu, pratio sam to Rusko prvenstvo i Euroligu. Sad me pitaš za italijansko, nisam. Sad već s ovim godinama, sad pratim sve. Tad, fokusiram se na te dve stvari, ne pratim sve. Tako ni NBA nisam pratio i onda sam došao u NBA, onda sam znao sve igrače NBA, posle 6 meseci, svakog, onda sam počeo pratim college, pa ne znam ali ja dolazim, prva 2 treninga, meni je trebalo stvarno 7 dana naučim imena svih saigrača. Znači, nisam Montrez Harrell. Ne mogu prebacim preko jezika, ali, znaš, tako da znao sam, bio tu Lou Williams, Blake Griffin, sad ne znam bio. DJ bio je Beverly i Gallinari. DJ i dalje kuka za tobom. Jeste. I sad su svi ti igrači, ja sam to znao, a ovo je sad, znaš, kao ti si s ovim u ekipi, trebalo mi da ih naučim i mene. Sad dolazi taj Wesley Jones, sad dolazi sa prvi trening, on igraju Panathinaikos. Wesley uzmano skoči na prvi, okrene se i zakuca na drugi. Ja rekao, ljudi, sad ja nisam u tom trenutku znao, čuo sam Wesley, igrali smo nešto prijateljsku sa Minnesotom, pa je on tamo kad je bio. A rekao, ovaj ne igra pretjerano mnogo ovde. Rekao, kako su ovi ostali kad ovaj skače ovako, znaš, zakucao, a nije sad da igra 35 minuta, razumiješ? Da. I sad, međutim, te prve godine stvarno mi je bilo lepo, nije mi odgovaralo to što je Blake bio tradovan, zato što sam stvarno ostvario neku tu na terenu saradnju super, neki short roll, on tu uzme, završi, bio dovoljno jak, igrao je dosta na postu i sad su njega udvajali, a oni u tom trenutku, znaš, nisu mene poznavali tamo ko sam ja, sad oni svi pomognu s Blake-a i ja sam imao 5-6 trojki sam. Meni super, dođe, daj mi. I ja sam tako igrao. Meni bilo idealno. Ono trenutka kad se Blake, kad je otišao u Detroit, došao je Tobias, došao je Bobby, s druge strane to bi bilo strava, i došao taj Avery, i malo se promenila i moja uloga, ali opet sam ja igrao i bio sam zadovoljan tom prvom godinom svojom ulogom, kako sam ja to izgledao tamo, mada nisam preterano ni želeo da ostajem, jer su te godine oni draftovali Shea. Da. I sad ja sam njima rekao, pa šta ću, mislim, imali smo Shea, Beverly, Austin Rivers, Lou Williams, sad ne znam ko je još tu bio, ljudi, ali, mislim, ja vas stvarno, vama ne trebam tu. Da mene pitaš, sebe, da mene pitaš, pa ja ne bi igrao Miloša, ja bi preigrao ovog momka, ovog Shea Aleksandra. Ili mlađi, strašan talenat, strašna perspektiva, nema potrebe da igrate Miloš. Oni su igrali tu Beverlija, igra odbranu, ovako, onako, sad to. Ja vam stvarno nisam potreban tu. I kao, ajde, ostao sam tu tih do nekog februara, kad su me, i nisam nešto pretjerano igrao, ali meni je opet bilo lepo, opet ti kažem, dođeš u halu, stvarno, znači, imaš sve uslove. Vodiš računa u sebi. Ma naravno, da. I onda su oni mene vejvovali u februar, to je zanimljivo sad, zato što me zovu prvo i Doc i taj Lawrence Frank me zovu, da mi saopšte da sam ja vejvovan. Ali oni saopštavaju to super, ne kao, izvini, što je meni ustrava, kao, sve je super, sve, ali odlučili smo te vejvujemo, super, važi. I ja sam počeo, rekao, šta je vejvovanje? Ja sad okrenuo ovog momenta, rekao, možda ne omeziš, šta znači sad ovo? To je 48 sati imaš da neko pokupi tvoju opciju. Ja kažem, rekao, slušaj, znači to znači ako neka ekipa dođe, ja sad moram da idem tamo, meni žena trudna, ja rekao, Nik, kogod te zove, reci, ja se povlačim iz košarke, ja ne igram više. Ako ne mogu da idem nigde sad, znaš, na mesec i po dana da idem, a opet dobijaš ceo svoj ugovor, rekao, ajde, vidimo se, ne želim uopšte. I onda, reci mi, Doc Rivers, on je onako imao jednu lijepu karijeru, igračku, ja ga se sjećam još dok je igrao kod Peta Riley-a u Knicksima, i onda je postao trener. Kako je izgledala saradnja sa Docom Riversom? On te pitam, njemu je Rondo bio playmaker u Bostonu i on je govorio onako, Rondo voli, on sagleda šta se dešava, to je recimo Ronda koštalo u Dallasu kod Rika Carlisle kad nije htio da odigra akciju, pa ga vejvovo, kako ti kažeš. Znam što znači. Jel ti davao tu slobodu u organizaciji? Davao je on i meni i svim drugim, razumeš, tu je, ja sam
prosto takav neki sistem bio, ne znam kakav je u drugim ekipama, nisam igrao, ali vidim da je vrlo sličan. Ja dolazim prvi pat treninga, ja sad kao odigram pas, istračim, i ne dođe uopšte više nikad lopta do mene. Jedan put, drugi sad, 5. dan, 7. dan, ja pitam Bevran, rekao, Petar, šta je ovo, znaš, kao, igramo, znaš. Kao, slušaj, ovdje kad daš. Vrlo retko si, čao, nema lopte, čao. I ja sad kao, pa znam, ali ja to ne mogu da igram. Sad ovi pomoćni treneri meni dolaze kao, ti si prvi u NBA ligi, ja rekao, čujemo. Kao u advance pass, ja rekao, ne znam šta znači to. Mislim, znam šta znači i taj advance pass, kao pa ti kad primiš loptu, imaš igrača ispred sebe, ti je baciš ispred, pa jel to nije normalno, mislim, on je bliži košu, tamo je, znaš, ti si prvi u ligi u tome, pa rekao, znam, rekao, ja sam tako naučen, mislim, bliži je tamo idi, pa igre. Tako da, on je davao svima slobodu i to je, mislim, ne znam, statistički tipa da smo neki 60-70% smo mi ekipa bili koji je završila svoje napade od 0 do 1 pasa. Znači, ili 0 ili 1 pas, 60-70%. Znači, ti... Da. Eto, ako se uklopiš u to što meni... Sreća da voliš da dodaš. Tako da, nije tu sad preterano, hoću kažem, dao je on svima, ne kao samo mene, nego svima je dao neku tu slobodu, što je super za jednog trenera kad ti da. I dok ima strašne, mislim, to je stvar koja mi se najviše svidjela, kod njega ima strašne time-oute, nego svaki time-out je nešto drugačije. Nešto što si ti poluvežbo ili nisi, ili ti izmeni 2-3 stvari u napadu koji već imaš, ali u jednom trenutku mi rekao, ti imaš 40 time-outa tamo. Imaš i u Evropi, ne znam, vrlo slično. Znači, što 7 tvojih, 7 mog drugog trenera, ti ako svaki put nešto novo, to je 14 novih situacija gdje ti možeš da me iznenadiš, bez obzira koliko ti mene skautiraš, ja mogu 14 novih napada da tebe iznenadi, da ti očekuješ da ću steći na ovu stranu, ne znam, a bude flare ili na kontra stranu. Što ima strašan time-out. Stvarno, svaki time-out mu je drugačiji da ti iznenadiš ovog protivnika. Ajde, ovo me sad zanima, recimo, s aspekta taktike. Ko je bio taktički najbolji trener za kojeg si igrao? Da kažeš, ima odgovore na sva pitanja. Pa, znaš što, dobro, Duda sigurno je tu. I uz Dudu mislim da je... Pa, znaš kako? Sale imao svoje principe koji su onako poprilično dobri, ali, znaš šta, mislim da je i Tudi najposvećeniji. I da je on imao, uvek imao objašnjenje zašto. Jer ti sad, znaš kako, igrači su onako malo i kvarni, mislim, bez obzira što sam i dalje igrač, i jesu, i razmaženi malo i kvarni, i sve je to, prosto je tako. Da. Ali je, recimo, Dimitris imao to da ti, kad ga pitaš zašto ćemo sad igramo ovu odbranu, na ovom piku, on će ti reći zbog toga neću da dozvolim ovo, a dobit ću ovo i uradit ću ovo. Sad, meni kao igraču možda se ne svidi to, možda ja mislim drugačije, ali sam dobio vrlo jasno, da. Jasan odgovor, šta dobijaš, šta on želi da dobije, šta neće da dozvoli, i on je bio strašno posvećen. Čak jednom mi igramo Astana, sećamo se VTB liga, to neko četvrt finale, dobili smo te utakmice po 30 i 40 razlike i sad sretnimo se ispred hale. Rekao, kako se, kaže, pa nisi spavao celu noć, rekao, šta je? On kao, gledao sam 7 utakmice ove Astane, on je strašno posvećen. Ja rekao, dobro, mislim, dobit ćemo ih 30, 35, kao, eto, ti opet biraš utakmice. Ne biram, nego, mislim, znaš, kao, već smo igrali 2 utakmice, ne mogu te iznenade, sad ne znam nija šta da ti odigre, znaš. I tako da je on stvarno bio strašno posvećen i imao je to, da je stvarno znao da postavi igru, da igrači nemaju, a zašto igramo ovo? I kod njega je bilo dobro to, i kod Dude je to bilo strašno, mislim, u pozitivnom smislu, vrlo dobro podeljene uloge, da ti znaš zašto si ovdje. Jedno su imali čak i u CSKA, kao da ne znamo, svako god primi loptu pripada, stane. I onda napravio sastavak, kaže, ti znaš zašto si ovdje, ti znaš zašto si ovdje, sad vas molim da svi radite to što treba. Kad već niste inteligentni, da skapirate svih 15, zašto sam svakog vas doveo, evo je napravili smo sastanak, sad da znate. To kad kažeš onaj pripali, ali se dešavalo da kad igrač, recimo, promaši 2 lopte, da ga malo zaboraviš nekoliko minuta. Kao neću njemu više da dam loptu.
Nek se odmori malo. Pa ne, pa obično taj izađe napolje. Razumeš, obično je taj na klupi. Ali ne desi mi se. Nije mi se desilo sad. Da. Nemam ja taj problem. Znači, mogu ja se posveđati to. Mislim, ajde sad, 2009. smo se posveđali, 2008. ili 2009. 2009. prvenstvo. 2009. Krstić i ja, recimo, to 2009. nismo pričali o tom prvenstvu. Čitavo prvenstvo? Ne, godinu dana pre toga smo se posveđali nešto na treningu, šta, ovako, onako, bla, bla, i od tad ne pričamo, okupljene, stariji je kapiten i ja čutim tu sad, on ne pruži ruku, ja čutim, dobro, mi ne pričamo, mi u sobi, tad smo se i pomirili, ali pre toga mi ne pričamo, igrali smo najbolje. To je bilo pred 15 godina. Znači, nismo tad igrali, stvarno smo najbolje sarađivali. Sad on overi sa svima na terenu i dođem ja, on spusti ruku, spusti Mija. Ali ja uopšte nemam taj problem što, znaš, kao, ne pričamo, evo ti lopta, daj koš da pobedimo. Da. Šta sad? Znači, nije se ono desilo, recimo, promašio 2, ne dam mu sad loptu, Ne, mogu ti ne dam ako mislim sad kao da nećeš da ubaciš, mislim, znaš, kao, znaš, u nekim trenucima u Olimpijaku su mi Childress istrčava sad tamo, ja vidim Halperi na levo, pa, znaš, sad gunuću Jotamu jer verujem da će više da ubaci nego Josh. Da. Kojima sam voleo stvarno da igram sa tim Joshom, ali opet, znaš, u toj situaciji mislim da je bolje da damo malo. Možeš li malo iz svog ugla da objasniš šta je to što ti vidiš, recimo, u pick and roll igri? Jer to je nešto što je, po čemu si ti onako, rekao bih, prepoznatljiv zaista. Da uvijek vidiš neke uglove, nekoga ako se malo možda povuka u odbrani, ne znam nije. Pa ne znam kako, mislim da je to malo i trening i dosta iskustva, odnosno igranja utakmice i igranja pick and rolla. Ja ne igram izolacije. Ja nemam nešto preterano da sam igrao off screen. Igrao sam u nekim trenucima, ali sam igrao pretežno taj pick and roll i posle toliko odigranih tih pick and rollova, ti znaš da ako će da ti iskoči, da je tu verovatno sad short roll ili ne znam, taj neki pas ispred sebe, da ako mi ne iskoči, a uvuče mi se posljednji igrač, da je verovatno korner prazan. To je ono što smo pričali kod Vukojičića, da to su stvari, recimo, ne samo kod njega, ne znam i koji je bio i klip, pa i sad, da nabrajam trenera, da se neko ne nađe, gde si ti stvarno te stvari vežbao i onda si počeo premijenjuješ i sad na tu količinu treninga, pa tu količinu utakmica, prosto znaš da ako vidiš s ove strane da dolazi neko, da mora bude neko sam. Mislim, ja sad i ovim mlađim igračima govorim da ako su 2 igrača oko tebe, mislim, što je vrlo logički, znači neko je sam. Ne možeš sad ti da izmišljaš neku toplu vodu, ti si svoje odradio, daj nekom, pa ćemo da igramo 4-3 van. Ali nemam sad nešto sad, prosto u situaciji prepoznaš. Iskočiti, znaš da je tu. Ne iskočiti, znaš da, mislim... Jel vidiš sve? Pa trudim se. I kad je iskakanje, agresivna odbrana, vidiš? Pa moraš da gledaš. Mislim, moraš da gledaš, jer ako ne vidiš, imaš jedno rešenje. A koliko ih ti imaš? Pa ne, zavisi od... Pa u trenutku. Zavisi od trenutka sad. Ne znam, ali meni, ne sad, ajde, možda će zvučati bez veze. Meni je to, ne meni, mislim da je pick and roll vrlo prosta igra. Ne za mene, nego i za tebe. Pa da, ali, znaš, kad pogledaš da ako, nemaš ti sad 1000, nemaš ti sad izmisliš neku, nego prosto, ako ti iskoči, imaš ovo i ovo. Ako ti ne iskoči, imaš ovo. Možda napadneš ovako. Prosto samo da čitaš, da vidiš šta se dešava ispred tebe. A mislim, jednostavnost je najteže. Sad ti igraš jednostavno, je vrlo teško. Evo, kako igra Golden State? Po meni vrlo jednostavno. Vrlo jednostavno. Ne znaš, kako igra San Antonio? Vrlo jednostavno. Kako je, recimo, ako ćemo uzmemo, kako su Željkove ekipe igrale koje su osvajale Euroligu? Za mene, sad kao vrlo prosto. Zabodeš, izbaciš i samo praviš viškove. Ali nema tu sad preterano nekog, izmišljenja sad da napravimo 2 flera, pa ne, pa ovaj strči, pa i sad i sudaramo se glavom. Ovo prosto. Ali to strašno teško da je objasnim nekom, izbacim ti, sam si šutni, a ti, i sad, i onda je problem.
A recimo interesantna stvar, nekako na tebe su znali često da igraju pressing agresivno u nadi, ali možemo da ga slomimo fizički, ajde tako tuka, ali ti nisi gubio lopte na prevođenju. Znaš što, ja sam počeo sada gubim lopte, jer sam sad već u godinama malo, pa znaš, dođe kraj utakmice, pa me bole noge, ne mogu i nisam igrao dugo playmakera, ja sad pričam i u Zvezdi, ja sam od trenutka kada se vratio iz Amerike, ja sam sve igrao sa Stefanom, recimo, u paru, pa onda sa Haketom, sa Pajolom, i onda sam sve tu bio na dvojici, nisam se, maltretirao, po znacima, u tom prevođenju, u tom... I košarka je postala tako da je sad sve manje i manje razlike između 1 i 2, između playmakera i dvojke. Tako da nisam se, ali ja sam imao vrlo prost način da prenesem loptu s mojim fizikalijama. Trčiš, staneš. Samo promjena ritam. Ako ja okrenem kroz noge, pa ne mogu prenesem do preko. Ako samo se zatrčim i stanem, ti staneš, ja opet krenem. I nemam drugo rešenje. Onda se bacim tebi. Ili zovem, ne znam, Luku Mitrovića ili Peticu Kajla, stani mi tu i ja ću oko tebe da prenosim. I eto, ali to traje malo duže. A onda Virtus. Pominjalo se, ne znam, te ovamo će, te tamo će, te ovo, i ti dolaziš u Virtus koji je, najkošarkaški grad u Italiji. Da, to je... Ja sam kao mali navio za Kinder i voleo taj Kinder. Ajde. I onda Sale... Ja uvijek kažem Kinder ako ćeš. Pa jeste, to. Pa uvijek, šta ću? Jeste. I onda je Sale uzeo taj tim i Sale je nešto onako kroz šalu, još moje prve godine u Americi, aj dođeš vamo, pa sad završava se druga, da dođeš, super. Crko Sale, ja sad uđem u Virtus, bili druga liga do pre 2 godine. Mislim, pusti me Sale deči, šta radim tamo. I sad imaju projekat, super, došao je za Neti, taj gazda, hoće ovako, hoće onako. I to mi je bilo onako, bilo mi primamljivo. Tu sam nešto naravno pričao sa CSKA, hoće, neće. I ajde, trajalo to 2 mjeseca, te ajde ovamo, te ajde. I ja odlučim jedno jutro, rekao, ajde, idemo u Bolonju. Šta si još imao na stolu, jel se sjećaš? Pa nije, nešto, tu smo imali neke vrlo kratke pregovore sa Olimpijakosom, oni su nešto brzo odustali. Sa CSKA sam imao to i onda sam u jednom trenutku rekao, ne mogu više čekam CSKA, oni su nešto nisu htjeli se izjasne na vreme, ovako, onako, i rekao, ajde, idemo u Bolonju. I onda stvarno, prvi utisci tamo je sve bilo sjajno, ajde, atmosfera, doček, sve je bilo super. Međutim, ja sam došao u jednom trenutku i rekao, ljudi, ja sam ne mogu ništa. Mislim, sad biste kao doveli mene i šta vi očekujete? Šta mislim, da budemo prvaci? Rekao, ja sam stvarno ne mogu. Ako mi ne dovete nekog, s kime ću da igram, ko može da igra, pa ajde ovako, nema smisla. Mislim, brukat ću ja sam sebe, a ni vi nećete napraviti ništa. I onda su oni, ne znam, potpisali tog Mimsa, pa potpisali Stefana, pa smo napravili tu sad, pa je u nekom trenutku, to je sljedeće godine, došao Bellinelli, bio je COVID, pa je došao Bellinelli, sljedeće godine došao Bellinelli, i onda se, ajde, kao krenula se stvara neka ekipa, gdje su oni skapirali da mora ipak da se uloži nešto novca, da bi to izgledalo i ličilo nešto. Kakav ti je uopšte bio utisak Bolonje? Je li to bilo nešto što si ti očekivao? Je li to bilo to ili onako možda si očekivao više? Kakav ti je? Pa iskreno, od tih prve, ajde, donekli druge godine, očekivanja su bila malo veća, organizacionog tipa i tako. Grad je stvarno prelep, mislim, ja dan danas obožavam Bolonju. Evo, bio sam pre 20 dana, tako da oni dugo nisu bili na tom nivou. Nisu napredovali, nisu prosto ulagali, nisu imali, rekao sam ti, bili su druga liga do 2 godine. Da, znamo, da. To je bilo tako i onda im je trebalo, jednu godinu, 2, da, shvate da treba se uloži u ovo, sad imaš sjajnu organizaciju trenutno Bolonja, imaju svoj trening centar, imaju svoju kuhinju gdje će igrači da jede, od svi igrači hrane,
ne znam, novu teretanu su radili. Znaš, sve se to dizalo iz godine u godinu, malo po malo, gde su oni sad stvarno poprilično dobro organizovan klub. Trenutno, sad. A znam da si ti negdje izjavljivao, došao bih u Crvenu zvezdu, ali parafraziram, neću da častim prisustvom, došao bi ako mogu da odradim nešto na svom nekom nivou. Jesi razmišljao o nekom Bolonji o kraju karijere ili jednostavno nešto si prelomio i rekao, eto, sad ću da dođem tu i... Pa, znaš kako, ja sam stvarno razmišljao o povratku u Zvezdu, o dolasku u Zvezdu, dugo i bila mi je želja da igram u Zvezdi. Stvarno sam želeo da igram u Zvezdi, ali sam uvek nekako... Ne mogu dođem u Zvezdu, a na kraju se ispostavlja bilo tako prošle godine. Evo je 15. u Euroligi. Ne mogu. Ajde, bit ću ja s Bolonjom 13. pa će mi biti lakše, nego budem sa Zvezdom 15. Da. Nekako ne mogu, vamo sam stranac, volim ja i tu Bolonju i taj klub, imam strašne prijatelje tamo, prelepo mi je tamo, ali, Zvezdu nekako gledam kao svoju i ne mogu dođem u Zvezdu i da budem 15. Dešavale su se do prošle godine i povrede i ovako i onako, nije nam se namestilo sve što je trebalo. Ali to je jedini razlog što nisam teo da, jer ne mislim da prethodne godine je pravljena kao ekipa da je to. I onda sam stvarno ovog trenutka kad sam došao ovde, mislio sam da će Zvezda napraviti stvarno odličnu ekipu, što je i krenulo na nekom trenutku, ali dešavale su se neke situacije prošle godine gde na kraju se nije ostvarilo to što se mislio se napravi. Govorim za Euroligu. Da, a eto ovo ostalo, na kraju si uradio ono što si želio, jel? Da, ali opet ponavljam, stvarno je meni primarno bila Euroliga. Da. Razumiješ, super je i došlo je posle i osvajanje i Jadranske lige i domaćeg prvenstva, kako se već osvojilo. Ali stvarno je meni primarno, i ove godine je meni, stvarno primarna, ne treba da postavimo Jadransku ligu, ali je primarna Euroliga. Da se napravi iskorak, jel? Da, mislim da je situacija takva da imaš dobru ekipu, imaš dobre igrače, da je sad na nama da napravimo hemiju, da se uklopimo i da krenemo i da otvorimo Euroligu na pravi način, da ga otvorimo dobro, jer onda će biti i navijači će prepoznati to. Mislim da su prva 3, 4, 5 kola strašno bitna, da se tu napravi dobar rezultat. A reci mi, kako sad gledaš na derbi? Jel te i dalje pere ovo sve oko derbija, što si pričao, ili sad to malo možeš trezvenije da sagledaš? Mislim, ovaj ambijent koji je zaista da sad ne davimo tim, ali ja bih rekao iznad žestokog, ne znam ni kako da ga nazovem. Nema su ambijenti sjajan. Ne, pa znaš kako, meni je sjajno da igram, nevezano da li Zvezda ili pa ko je domaći. Meni je prelepo da igram taj derbi. I to je nešto prosto, znaš, kad imaš 10-12 godina da mi je da igram derbi. Da li derbi Zvezda, Partizan, Olimpijakos, derbi kao derbi u toj državi koja se. To je to, da. I onda je prosto stvarno kruna karijere, igraš taj derbi, još ako pobediš, još stvarno je, pritisak je strašan, velika je razlika igrati ovde i u inostranstvu derbi iz prostog razloga ne pričaš njihov jezik. Mislim, koliko god ti to razumeš, Olimpijakos, Panathinaikos, da, jeste, ali ja polovno toga ne razumem šta bi meni govori. Što je možda i dobro. Ne mislim samo na utakmicu, nego i van, ne razumeš. A ovde si, ja neću zaboraviti svoj prvi derbi, ja u inostranstvu, kad si ujutru je trening, pred utakmicu uzmeš klopicu, u kući se gledaš u plafon 3 sata, koncentrišaš se, fokusiraš se, i razbudiš se i ideš na utakmicu. Ja ovde sad dolazim u restorantu gde živim, ja sad jedem, 1 sat utakmice, 8, ja jedem 500 ljudi oko mene u restoranu, ja jedem, jer sa bratom tu sedim, rekao, nisam ovako navikao da se to je malo pre sam pitao, ali imaš, rekao, nisam ja ovako navikao da se, znaš, malo me
čekaj, idem ja kući odmah, idem gledam u plafon 3 sata, jer sam to navikao. Da se sklonim. Ne sad kao gledam tu 150, dobite večeras ili alo, znaš, sad stani, ne mogu se koncentrišem i odem kući lepo, a to je moj prvi susret sa derbijem ovdje, jer ga nisam igrao. Ali je super, lepi osjećaj. Znaš, on ima svoje draže igrajući kući ili na strani. Sad, pred kraju ovog razgovora, da ti ovako par brzih pitanja. Tvoj način izvođenja slobodnih bacanja, ili ima neku poruku? Ne, stvarno nema, to je, mislim... Ja sam vidio tebe i Jeffa Hornasa kada radite. Da, to je nešto slično. Da, nešto slično. Ne, nego to je neka utakmica gde stvarno... On je kao pozdravljao kući, pa rekao da ne pozdravljaš. Ne, nego sam nešto... Počešao sam se, pa ne znam, pa mi je bilo mokro i sad kao ovako i sad to i tu utakmicu odigram odlično. Zadržio. Izvoli. Da, eto, to, stvarno ne. Ko je najtalentovaniji igrač kojim si igrao, pored tebe? Pa ja ti kažem, nisam mislio za sebe da sam nešto pretarno talent. Pa dobro, čim te Olimpijakos doveo, znači da su vidjeli nešto. Da. Ali ko je ovako u tvojoj klubskoj reprezentativnoj karijeri, ko je neko, da kažeš, za koga možda mi ne znamo, eto, jel? Pa ne, možda ne znaš. Ali, znaš šta, ja stvarno igrao sa strašno velikim talentima. Znaš šta ću te reći, recimo, Aleksandrov je... Nemanja i ja smo čak i u klupi sedeli zajedno, išli smo u osnovnu školu zajedno, igrali smo Železniku zajedno, to je sigurno, znaš, sad vrtim po glavi, bilo je tu mnogo igrača, i Darko isto tako neverovatan, stvarno Miličić, neverovatan, ali Aleksandrov je bio, ok, mi smo bili generacije, to šta je on radio, koliko je veliki talent on bio, to je bilo, ja se sjećam neka utakmica 20. oktobar, mi igramo protiv Partizana, recimo smo možda mi 16 godina tu, to je neka generacija Partizana, 7 godina nisu utakmicu izgubili, Vukojičić je bio trener, i sad on crta neki napad, ja mu dajem neki hand-off i on, neka blokada za njega i on na alley-oop, ja mu bacam i 16 godina hvata loptu i zakucava alley-oop u tim godinama i sad ti dobijaš ekipu koja 7 godina nije izgubila. Ne zbog mene, dobijamo zbog njega. Tako da je bio neverovatan talent. I zato kad ne mogu ti kažem jednog, jer je Darko za mene bio... Aj daj tvoju idealnu petorku, da ti... Talenata ili ovako? Ovako, ajde, jednostavnije, da. Da, evo, ti si na playu... Ne bih sebe stavio na play. Ajoj, dobro. Ne, s kojima sam igrao, pa pazi... Ajde, ko je play? Pa stavio bi na playu... Pa, ajde, ne mogu da računam NBA sad, bez NBA. Bez NBA. Pa, znaš šta, tu pa Luka sigurno. Dobro. Sad, ja imam na dvojici, imam i Spanulisa, imam i Dekoloa. Imam, sad to mi je... Teška situacija. Znaš, pa sad imaš Bogdanovića, pa ne mogu ti napraviti 5. Razumiješ mi se kako ti napravim 5. Kao haj 12, da. Pa i to bi se mučio, ne mogu, onda ga igraš na trojici, imaš i Kirilenko i Šiška Uskaz, sad imaš Belinelija, ne mogu ti... Je li Krstić na 5? Pa mora. Da. Tu mi je najlakše. Ajde da onda da završimo i sa Krstićem. Eto ti završim sa njim, ali ne bi mogao stvarno ti napraviti. Ovo je ti najteže pitanje u emisiji. Stvarno ne bi mogao ti reći. Hvala ti što si izdvojio vrijeme. Ništa. Bio naš gost. Nećemo te više zvati. Ništa to. Nećemo te više zvati. To je to. Da. Ako možda ti imaš nešto što bi želio da kažeš za mlade igrače, za nekoga, možda neku poruku. Šta ti smatraš da je bitno da bi mladi igrač postao dobar igrač na profesionalnom nivou? Dobar klubski igrač? Šta ti vidiš danas, recimo, kod mladih što ti se sviđa, nešto što ti se ne sviđa? Eto. Pa ne mogu da... Sad... Mislim da ovo će možda zvučati opet malo i glupo, ali opet, ako si ti neko sa 14-15 godina koji sada, ok, naravno ćeš ne maštaš da ćeš igraš u nekoj Americi, NBA, sve to super, sve to lepo, ali ako ti sve drugo zapostaviš da bi došao do tog sve cilja, misleći na školu i na, ne znam, porodicu, sve to, mislim da to nije
ispravan i da to nije način da ćeš ti doći do toga. Treba da ideš u tu školu, treba da završiš tu školu, treba budeš naravno posvećen toj košarci. Mislim da današnje djeca imaju malo problem sa koncentracijom. Što zbog društvenih mreža, što zbog drugih stvari. Skoro sam se radio sa klipom, pa smo baš pričali o tome da, današnje djeca imaju 15, 20, 30 sekundi koncentracije, u smislu toliko traju i oni na svim društvenim mrežama. I to je sada trenutno problem da i mi kao stariji moramo se adaptiramo na njih, da prosto ne u moje vreme. Ne, nego ajde mi da pomognemo to djeci, pa da vidimo kako možemo mi da im se adaptiramo, da im pomognemo sa tom njihovom koncentracijom koja je takva. Ne možeš ti sad, može oni malo raditi na koncentraciji, ali da se, to je ono što meni smeta, što današnje djeca nemaju tu koncentraciju, da se ja recimo kod Topić iznenadio, ne znam da li si imao priliku pričati sa Topom, koji je jedan sjajan momak, strašan momak, koji opet ima 18 godina. A sad možemo se pričamo sa njim vrlo ozbiljno i vrlo onako, da kažeš stari, ovaj momak ima 18 godina, to nije realno, stavove koji ima kako, taj nivo, što za njegov uzrast i kad vidiš možda neke druge momke su 18 godina, ne kažeš da si treba budu ko on, i prosto on je jedan takav, je malo teže. I vaspitan, i kulturan, i strašan momak. Imam sad još pitanje. Hoćeš li biti trener? Pa ne znam sad, to je moja borba sam sa sobom tu, da li jedan dan bi bije da budem, a onda 3 dana ću da budem trener, da dođe neko kakav sam bio ja i šta ćemo taj igrač i ja. Možda postaneš kao Šarunas, yes. Da insistiraš na odbrani. Pa to sigurno. Ja sigurno da će moja ekipa igrati ako budem trener, igrati najbolju odbranu. Ne znam, nisam sigurno bi volio da ostanem u košarci, sad u kom obliku, ne znam gde, šta, kako, ali za trenera nisam još, ja sam, sigurno da je to ono što ja želim i što bi volio. Kako se osjećaš fizički i kako ti je razmišljanje? Bolje te ne kažeš. Trenutno, pošto sam sad za treninga. Pa osjećam se ajde, vidi se i po mojoj igri, po mojim pokretima da nemam više 30 godina, ali prošle godine sam se plašio, opet ja sam sebi sam i najveći kritičar. Sad možeš ti mene da vređaš i da mi govori, ali ja sebi postavim ciljeve i sebi postavim šta ja moram da uradim, kako to mora da izgleda. Ako to ne izgleda tako kako ja hoću, onog trenutka ja ću prestati da igram. Ja mogu sad, kad vidimo i u decembru, kažem ljudi, sve je super, ja mogu da dolazim svaki dan s vama, ali ja ne mogu više da igram. Ako ja ne vidim sebe da sam, kao prošle godine, sam imao neki strah, da li ja mogu da pomognem ovoj ekipi, da li ja mogu da, napravim ovom ekipom boljom. Za 1%, ja sam okej. I mislim da sam uspeo to prošle godine. Ove godine mi je to cilj, a ako ne bude to tako, mogu da idem turistički na trening. Hvala ti na izdvojenom vremenu što si bio naš gost. Zvaćemo te opet. Ajde, vi pokušajte. Dragi naši, Miloš Teodosić, katedra za poziciju organizatora igre, rekao bih, teško je naći boljeg gosta da malo objasni kako razmišlja jedan vrhunski playmaker. Pa se vidimo opet u narednom izdanju XNO's Chat podcasta.